Kandidatkinja pod rednim brojem 14, Anastasija Borov, dolazi nam iz Podunavaca i rođena je 11. juna 2013. godine. Voli crtane filmove, ima puno omiljenih junaka, među kojima su Sunđer Bob i Ninja Kornjače. Na pitanje da li je slušaju roditelji, odgovorila nam je da, ali može i malo bolje. O tome šta će biti kada poraste, razmislit će za par godina, jer je još mala i sada treba da se igra. U vrtiću koji pohađa omiljena je među decom, a vaspitači su jednoglasni u jednom da ima jedan od najlepših osmeha.